Dobar dan, Sanja iz Nacije genijalci. Danas radimo glagole. Reči koje označavaju radnju, stanje ili zbivanje nazivaju se glagoli. Sad ovako, glagoli. Pa ja sam na prvoj slici stavila glagole koje označavaju radnju. Šta rade baka i Maja? Pa baka i Maja mese i to je glagol koji označava radnju. Zatim na sledećoj slici imate cvet, a kakav je cvet? Pa cvet je malo uvenuo, ali tako? I to je glagol uvenuti koji označava stanje. Zatim na sledećoj slici imate kiša pljušti. Šta se dešava? Kiša pljušti, znači to je zbivanje i pljušti označava glagol. Ja sam vam ovde podelila glagole u par primera, na primer radnja, trčati, pevati, pisati, plesati. Radnja nam pokazuje šta neko radi. Naprimer, Marko trči, Sara pleše, Sanja priča, naprimer. Zatim imamo stanje. Šta se dešava sa nekim? Naprimer, zacrveneo se, Mirko se zacrveneo, list je požuteo, Sanja je pobledela. Evo kao primer, lišće je požutelo, Marko je pobledeo. Zatim imamo zbivanje. Šta se zbiva, na primer? Pa može da svane, može da seva, može da grmi, može da duva, može da se ne oblači. I ja sam kao primer uzela Zora, je svanula, vetar duva. Odvojila sam vam različitim bojama reči koje označavaju glagole, da možete lepo da vidite. Jako je bitno da znate vrstu i podvrstu reči. Sad, ako analiziramo prvu rečenicu, koja bi vrsta reči bila baka? Pa bila bi imenica kao vrsta reči, kao podvrsta zajednička imenica. Maja je isto imenica, ali kakva imenica? Vlastita. Mesi ili je glagol koji označava radnju. To je u množini mese, jer su dve osobe. Zatim imamo stanje. Cvet. Cvet je kao vrsta reči imenica, kao podvrsta zajednička imenica, a uvenuo nam pokazuju u kom stanju je taj cvet. Znači, to je glagol. Zatim imamo kišu, kiša pljušti. Kiša je kao vrsta reči imenica, kao podvrsta zajednička imenica, a pljušti to je glagol koji označava zbivanje. Šta se tu zbiva, šta se dešava. Jako je bitno da znate vrstu i podvrstu reči. Znači morate da znate i imenice, i prideve, i brojeve, i glagole i sve to lepo da obnovite kako biste razlikovali, da ne mešate ove imenice sa glagolima, što nema veze jedno sa drugim uopšte, jer su to skroz različite reči. Znači ovako, imenice znate da označavaju bića, predmete, pojave, a dok glagoli su reči koje označavaju radnju, stanje i zbivanje. Nadam se da lepo sve vidite, pa se vidimo u nekom drugom videu. Prepišite lekciju, obnovite imenice, prideve i brojeve. To ste učili, a onda samo dodajte glagole. Ova lekcija je sasvim dovoljna da naučite ovu novu nastavnu jedinicu. Prijatno!